Tu, vidi ovo! Još! Čaba ti para pun trezor, čaba ti Lambo i Enzo. Hodnik miriše na Kenzo, a devojku šetam ti knezom. Zibu je od zlata, ali nemaš kremena. Safir je oko sata, ali nemaš vremena. Ajde, Ritko, daj izazov. To je, da, ti sad daš izazov, meni. A nemoj našto opasno. A ja, ko zna šta će dati. Beži ti, skloni mi se ti, ti mi se skloni. Ritko, daj izazov. Evo, stavim se. Imam ja ječma. Ove su gr... Bogova! Celo čeme si sam... Ajde, si mi jedan tver. A fuj, ne, to nikako, ne mogu krinđovati. Nema šanse sad, nama rekli smo sve. Ajde. Nemoj mu pacijelu tu neprijednu situaciju. Ajde. Nemoj, propušti mi karijera. Ma ajde, rekli smo sad. Ma ne znam ja da tverkujem. Pa i ja nisam što da popijem ovo. Girl, ako ja uradim tverk, Ajde. Znači... Ajde, šupa. Mo cringe! Mo ne znam ja to da radim, ne mogu mi cringe-ovat. Ma ajde, drage, pusti mi. Mo cringe! O, gleda mi deda live. Ma šta, pa meni moja mati sve cao familija gleda ove kako se pijeli. Ajde. A cringe, ne znam uz koju pesmu. Ja da tverkam. Ma ne, što mi je copyright. Ma fuj, brate! Stavit će na TikTok, svi će misli da sam debil. Ajde, bre. Jaš, kakve ti meni situacije ubacuješ, što ja pričam sa Ritkom? Ajde me, ne stike, ajde. Ma šta ima to, brate, radiš ovo? Ček. O, ti on dobro radi. Pa, ajde. Kako se zove ona, Loka? Kako, cringe, ja ću umrijeti od cringe-a. On, no, donaciju dobije. Ne mogu! Nema šanse! Ajde, bre! Ne mogu, Britko, molim te, daj drugi izazov! Molim te! Ne mogu da ustane! Ne mogu, sramota me, stvarno me sramota! Ma, brate, sad prezimo sve šanse, sad bako debiju! Vidi, ja sam devojka, za mene nije sramota! A ona pupi ječo, daj, ustani! Ne mogu, fuj, brate! Ali, dobro sa gusicom, ajmo! Ne, uhvati se za zid ovako. To, hajde, dvijeku. Ma, upopre se guzicom ovo. Ne mogu križa, Ritko! A mi je križ, brate, ajde. Ajde, kje ti kažem, ajde. Tiko mi se, ajde. Ne mogu, tiko mi, pršto! To. To ću ovako. Ne, to, sa guzicom. Pa nije to sve, to je... Beži, bre, Ritko! Ma, propade mi karijera zbog Ritka! To! Ide gas, ajmo! Dosta! Sad sam se izblomirao, brate, u kurac! Što je bilo to? Ovo nije bilo to. Propala mi karijera, brate, gleda ovo. Taman mi ide ovako sad. Ti si, brate, kao da si uhvatio neki epileptični napad. You are a jack me, Mike Tyson, uppercut, man! Dajte ljudi neki izgled. Nije ti ovo trebalo. Ajde. E, slušaj ovako! Ajde. Ovako. Imaš kuhinju? Kući tu. Da. Uzmi jaje od glavu. Nemam jaja. A, nemam jaja. Kako nemaš jaja, u kurac? Im prodala sa valje, od Petrlo. Tverke, cringe. Ja dajem joj girl izazov, može? Što da pa? Aj. Tverk. Ama ne, isto ga kod tebe, nije pravilo. Može. Da. Pušte muziku, daj joj loku. Loka? Loka. A to nije vam da copyright. Nije copyright. Mora i ona tverk jebiga, pa ja sam... I ti si se meni smela. Slušaj, ti me naučiš tverk, ja tverkam.
Koju stati? Ovo, ovo... Po, kucaj! Kucaj TK! TK! TK, TK, A! Kucaj TK! I skini tu bluze! A, odmah! Pa da vidim... Gde živim! Ave, ne možem! Ajde, zajedno! Oma! Ajde! Ajde! Bro! Još, još! To, vidi ovo! Još! Još, još! Sad, sad! Kad idu ono tka, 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 tad moraš tu! Evo, sad ćemo to! Aj, molim, ali iz kuka ga uvadi! Izvadi ga iz kuka! Ja sam Vuk! Meni vojnik odmah gore. E, gle sad. Znaš šta je vojnik, Ritko? Ma znam. Ako je tvoj vojnik, moj je general, brat. Aj sad na straži. Aj, uskoro vidjet ćemo, brat. Nemoj da ga... Stevi Dango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušam odavno. Stevi Dango,